Dobroveče, poštovanje svim gledalcima. Pa znaš kako, meni je danas Dejan jednu jako interesantnu rečenicu izgovorio dok smo bili za stolom ovdje. Ne cinkarim, nego eto, to me fasciniralo s njegove strane, jako zanimljiva stvar. Smatram da je i njegova ta veza isto tako u realitiju. I sad mi je on rekao, kaže, brate, posle neke rasprave između mene i Milice, i on kaže, brate, ti si, kaže, jedan, tako, kako je me nazvao, dobar momak i tako dalje, tako sljedeće, to se vidi, kaže, iskren si u tim odnosima, ali, kaže, nikad u realitiju nećeš naći ono što tražiš, kaže. Ni da, dalje... Ja nisam to mislio na sebe, nego sam dobro, nešto dobro. Drugačije bilo poenta, ja sam... Da, nisam... Smeš. Ne, Šta ti je smiješno? Smiješno mi. Ne znam da li se to na njega odnosilo, ali čudno djelo je zato što ne znam da li su oni započeli to ovdje u realityu negdje. I Dejanu, nije oboma lako. U ovoj situaciji lakše dalila se svega očigledno oslobodila se kako se zove, eto, te emocije, te ljubavi koja je postojala. Po meni treba da ostane to neko poštovanje koje koje je toliko godina ne, i... Ne, to je biti poštovanje kad nikad nećeš ljubav naći u realitiju. Kako ja poštovanje? Ja sam rekao, Ensuru. Nije, on je mislio lično na mene. Ja sam mislio ja zato sam što to... on traži u realitiju, non stop svađa se sa Milicom. Ja sam rekao, nećeš moći naći ovdje. Ako se ti sjećaš mojih izlaganja, ja sam tebi uvek sam svima govorio da nikad neće imati ono što imamo ti i ja. I što smo imali. I što će biti. Upravo. Da. Našu ljubav ne poredim sa realitijem. Niko nikad. Naravno, niti poredim ja vaše 5 godina sa mojih 2 mjeseca. To su neuporedive stvari. Vi ste imali nešto zbiljnije. Dejanu će jako teško biti da podnese sve ovo. Ne znam kako će da se nosi svojim do kraja. Iskreno, ja ne mogu da se stavim u njegovu kožu. Ja ne znam kako bi, ne bi mogao. Treba to sve izdržati, treba gledati svoju ženu kako je nezainteresovana u ovom trenutku za bilo što kad je on u pitanju, dok sjedi pored nekog drugog. Ta ljubav s njegove strane će da traje i smatram da on dugo neće moći da uplovi u bilo šta i smatram da će pokazati jedno poštovanje tog odnosa jedan određeni period u buduće. A da bojim se Dalila jako brzo dozvoliti sebi da bude u nekom narednom odnosu srećna. Okay. Nažalost. Hvala ti, Mensure. Hvala. Sandra, do čemu tebe? Dobroveče. Kako komentarišiš ovaj klip? I ovdje možeš, samo izvadi mikrofon. Ne. Komentarišiš ovaj klip. Samo da se, izvini, molim te što te prekidam, samo da se nadovežem, Dalila, da on kad je meni to izgovorio, ja sam sam protumačio i samo karakterisao to. Da. I samo karakterisao to kao super, i vi ste započeli. Super, činjenica je da će biti sve na mojim leđima, ali nemate potrebe. Ja, samo da ne misliš da je on to rekao meni kao vaš primjer. A ja znam ja ko će biti krivac. Ja sam to karakterisao, stavio u kontekst onako. Za što ćeš biti krivac? Svoj. Ti si preneo. Za što ćeš biti krivac? Ma s tobom ne razgovaram uopšte. Pa nemoj, imaš s kim ćeš razgovarati, manime sam. Sandra. Ogledala ovaj klip? Jesam, vidjela sam. Na šta ti to liči i kako komentariš uopšte sad ovaj razvoj događaja između Dalile i Dejana? Pa liči mi na ono što sam i izgovorila pre par večeri. Šta? Pa da je kraj tu, da tu nema nazad. Da bi mi to svi voleli, ali na kraju od toga nema ništa. Tu je kraj ljubavi i krah je došao jednom braku i nažalost nema nazad. I nikada neće moći da se vrati nazad. Jer očigledno je ova ljubav između njih dvoje, a da je se ugasilo sve sa njene strane, a sa Dejanove nije, ali šta je tu je. Ne bih mogla nešto previše da komentariš. Da li rekla si, slušao sam te, samo ne znam s kim, da li je sa Anđelom, nebitno. Zaboravim se, tu je uglavnom bilo. Ili, rekla si da ti je teško da sudiš, jer gledaš s jedne strane ženu koja je srećna, Dalilu, a s druge strane gledaš čovjeka koji je nesrećan. Ako osudiš nju što je srećna, opet to nije nešto zdravo. Ako osudiš njega što je nesrećan, opet to nije zdrav razum. Pričala si da ne znaš koga bi od njih dvoje ti osudila u svojoj priči. Pa... Dobro, ja sam sad tebi objasnio šta si ti rekla. Nisi ti ovako se tačno, ali razumeš me? Rekla si ja ne znam koga da osudim. Nju što je srećna ili njega što je nesrećan. To je tačno, to je istina. Meni je žao što je on nesrećan, a nju ne mogu da osudim zato što sam ja ženski rod. Zato što može to svakom da se desi, to sam isto rekla pre par dana. Iako mislim da je ona kriva i mislim da je ona nekako... Njoj je sad lakše zato što kaže Mensur, ona je već uplovila u nešto novo. Okej, hvala ti. Zola, dobro večer.
Dobro večer, Milane. Dobro večer svim gledalcima. Pa ovdje nam je situacija definitivno jasna kao dan. Ja to smatram nekako da je Dalila ispred sebe imala bukvalno dvije opcije. Jedna opcija je bila da očigledno bude nesrećna sa svojim sadašnjim još uvijek mužem zakonitim, da provodi sa njim vrijeme u datom momentu. Po mom mišljenju, provođenje vremena sa nekom osobom koja u datom momentu ne odgovara, samim tim je nesreća. S druge strane, imala je opciju da bude srećna, da bude samostalna, da bude neko ko će da se druži s ljudima više, ko će da provodi očigledno vrijeme sa nekim koje čini srećnim, a to je u ovom momentu svima nam je jasno da je to Filip Car, tako da jednostavno nemam razloga, nemam jednostavno potrebu na bilo koji način da je osuđujem, a isto tako što se tiče Dejana, bez obzira koliko god njemu bilo sad teško, koliko god se on loše osjećao, koliko god on možda u nekim momentima razmišljao o njihovom odnosu, o njihovom braku, šta su sve prošli, vjerovatno ti neki lijep trenuci njemu prolaze kroz glavu. Mora da bude svjestan činjenice da jednostavno sa Dalilne strane došao kraj, da to više nikad neće biti kao što je bilo, da vjerovatno više nikad neće od njihovog odnosa ništa biti i to nam je svima jasno. I ako se bilo kad desi da se možda on ponovo nešto zbliže, uvijek će u njegovoj glavi ostati taj crv sumnje i ovo sve što se izdešavalo, tako da što prije shvati da je gotovo, bit će lakše i njemu, i njegovoj porodici, i njegovoj majici, i njegovom bratu. Tako njima da će biti najlakše. Smatramo da njima će, vjerovatno njima sada i drago, bez obzira što vidi da je on možda nesrećan, ali opet kažem... A nije sigurno nikom drago. Kome će biti drago mislim, da vidi svoje dijete nesrećno? Ne mislim, samo se malite te patetike moje porodice i ostalo. Samo ne to mislim, da obiđite, nemojte da se zaljevate. Ne mislim bukvalno sad što je nesrećan sad u ovom trenutku, ali što se otkaču na neki način od nje, što nisu više zajedno. Tako da je... Baš hvala, 26 godine ima. Tako da smatram da jednostavno Dalila izabrala neku svoju sreću, Dejan je u ovom momentu nesrećan on, ali mislim da će njega to na neki način da prođe sad kako, imat ćemo priliku da vidimo, ali u svakom slučaju podržavam osobu da izabere sreću umjesto nesreće i to je to, a isto tako njega razumijem, a šta da radim, treba da ide dalje. Možda i on nađe svoju sreću ovdje, nikad se ne zna, ovdje je sve moguće, 8,5 mjeseci imamo do kraja. Ništa nije nemoguće. Ovdje smo u prethodne 4 sezone svašta nešto vidjeli. Tako da, mi baš mislimo možda da Dejan nemoguće da nađe ovdje nekog. Zašto je to nemoguće? Možda će baš... Ljudi moji, da, ljudi se razvedu posle 20 godina braka, mislim, ne podržavam ja to, ali niko nije ostao sam, to hoću joj kažem, ni muško, ni žensko. Naravno, Milane, ko želi, ko ne želi, to je drugo. Mi kad vidimo sad njegove reakcije, nama djeluje da je nemoguće da Dejan možda nađe nekog ili nešto. Ali ja baš mislim, iskreno, evo vidjet ćemo, imamo 8,5 mjeseci do kraja. Ja baš mislim, čak i u ovom realitiju, do kraja realitija da nije nemoguće. Daj, malite se toga da ja u realitiju nađem nekog da ja... Pa daj, to je... Pa našao si već Dejan je bio, izvini. Pa u realitiju si se oženio. Ovo što sam našao, to je bilo to i tačka. Sad ja da tražim ovdje da bi ja... Malite se to, tu možete kad uđu ovi neke osobe, daj, malite. Stvarno neverovatno u ovom... Mani me, pa nisam ja bolestan. Ja psihički bolesnik nisam, niti sam lud. Znači tvoja žena je psihička... Šta je ona uradila da bi bila psihička bolesnica? Šta je uradila? Pa rekao se da nećeš naći nikog u realitiju. Pa koga ona našla? Jesi ljubi s njim? Psihički bolestan i lud. Jesi ljubi s njim? Ona je u odnosu s njim, kako god okreneš. Pa vidjet ćeš. U kom? Pa vidjet ćeš. A dobro, ako ću vidjeti. Pa dobro. Valjda ti je sve jasno. Ali da se ne ljubi s njim, Milane, njih dvoje su se našli u realitiju. Šta sad svi koji se nađu u realitiju su psihički bolestnici? Joj, Bože, ali okrećete priču. Ne budite samo maloumnici. Ne, to ti ti rekao. Dejane, ja tebe kapiram. Pa kad pominješ veze iz realitija, tvoja je prva tebi brak iz realitija. Ne, ja sa osobom s kojom sam 4,5 godine. I sad, eto, desilo se to što se desilo ovdje, ja sad kao, za 8,5 mjeseci on će sigurno naći... Ne, sigurno, manite me. Ja sigurno sam. Nećeš naći, ti češ mi nešto priča. Izvoli, Miljana. Ja kažem, nije nemoguće da nađeš. Na jasno će se. Baš zato što mi možda mislimo neki da je nemoguće, ja mislim da nije. Koliko sam bila dobro, Milane, dobroveče svim gledalcima, ja se izvinjam što sam u pijami, ali gledalci su navikli da me gledaju 24 sata. Svakako, tako da nemam potrebu sad ni da se obučem, tako se osjećam. Što se tiče Dalile i Dejana, koliko sam se trudila, pričam Milane tebi i gledalcima, da budem dobro prema njemu i da ga razumem na neki način. I bilo mi je žao iskreno celokupne situacije. To i Martina zna i apsolutno svi. Nikada se tuđoj nesreći nisam sladila i za mene je to šok bilo sve to što se izdogađalo. Najmanje sam sumnjala, najmanje sam verovala da će se to njima dogoditi upravo onako kako su plasirali svoj brak, ali on je sve više i više bezobrazniji. Tako je, biću bezobrazan prema tebi, biću najgori.
Ne možeš posle onih reči što si njoj izgovorila da dođeš da me zagrliš, da hoćeš da me poljubiš, da me pitaš koliko je sati. Ja, to bi bilo kao da sam ja Zolu uvredio nešto i dolazim tebe da grlim. Ne možeš. Ja s njom ne moram u nijukakvom odnosu biti. Svako ko nju bude vređao, ja ću imati potrebu neku sigurno da odgovorim ili s tom osobom da ne pričam. Tačka. Pogotovo s tobom. Da, zato što sam iznala ono mišljenje i ona da. Je potvrdila to. Da, i sad kao napadaš mene. Ja je, opet stojim pri tome, svako ko bilo šta bude rekao, ja ću ustati. I ona je potvrdila to upravo što sam ja rekla, tako da apsolutno ja ništa loše nisam rekla, jer je Dalila prva započela, to je to što je on u reality modu, što je rekao Mikiju Đuričiću, Miki mi je rekao pre par dana da ne možeš da veruješ, da ti je čovjek rekao, pored svih problema što mu se dešavaju u braku, da hoće da komentar reše druge da učestvuju u Dejan. Rekao ne, je nego to da zverki. Si ti Miljani rekao. On je to zverki rekao, ali to je Miki samo pomenuo da mu nije jasno da to neko kaže. Da, da neko to kaže, tako da je ovaj brak sve vreme bio izinata svima, izinata porodici, sve sam komentarisala i na intervjuu i Drvo me je jutro zvalo vezano za Zorin i moj odnos, pa smo tu pitala me šta se dešava u kući, ja sam pričala o ovoj gorećoj temi i o drugim temama. Naravno, što se tiče Dalile, mogla je to isto s tem pri tom mišljenju da završi i Napolju. Nije trebala ni Napolju da bude na silu sa nekim koji je ne ispunjava srećenom, ali mislim da se ona na neki način boji sa moće, da će ostati sama, ipak brak je to i ostalo. Sada se pojavio Filip Car, shodno tome, ja sam rekao, reality u sve može da se sakrije. U ostalom ne može ništa, ali može da prekriješ lagajući lažim, ali emociju nikada u realitiju niko nije mogao da sakrije. Evo upravo ovde, se da. Dešava emocija sa na garnituri Dalila i Car. Ovaj sadatelj će ih još više zbližiti, ležeći jedno pored drugog i vidjet ćemo šta će u nastavku da se dešava. Tako da, apsolutno ne želi da priča, jednostavno nema temu sa njim. Šta da mu kaže, kad je sve očigledno jasno, Miljana, da se zaljubila? Ja samo imam potrebu da se izvinim za ono što sam rekla, iskreno od srca, izvini. Izletilo mi je, ali nisam uopšte mislila u kontekstu vezano za tebe, nego za drugu stranu. Pogrešno protumačeno, pogrešno bilo moje poređenje i to je to. Zato sam ja ta... Evo Dalila, želim ja tebi da se izvinim što sam udarila u tu najslabiju tačku. Želim da ti se izvinim zbog toga, jer znaš ti, Željko, šta znači meni i ostalo. Ja i ti možemo da imamo normalnu komunikaciju, ti znači da te ja na neki način razumem i želim da razgovaram sa tobom jer se dugo znamo. Očigledno i tvoja duša zna šta se sve napolju izdešavalo i sve to što ja osuđujem, ne Dalila tebe, nego bilo ko da je moja majka, to je nemoguće da se dogodi. Ali ja, eto, te ljudske vrednosti, žao mi je, Milana, juče sam kod tebe pričala na intervjuu, što je sve izgubilo smisao. Što ja mislim da će ubrzo da se dogodi smak sveta. Kroz prozor izlazimo za hranu, ponašamo se neartikulisano. Dobro, ali si rekla da neće taj smak biti do kraja pete sezone, da će to kasnije da bude smak sveta. Ma kad će biti, ne zanima me, ali očigledno se bliži, jer više ništa... Nisam te pitala ništa. Evo, vidi, samo se odvezuje. Evo, ne može, odvezuje se. Nije suđeno, Miljana. Nije suđeno, naravno. Prevarila policiju. Probaj na mimu. Milane, tako da... Apsolutno je sve svima kristalno jasno, pojavio se tu Filip, ona provodi vreme sa njim se osjeća ispunjeno i srećno. Jeste da će biti osuđena, mislim, ko sam ja nisam Bog da sudim, ali da ću komentarisati bez obzira što je on ovakav, on je uvek bio bezobrazan, ja sam rekla, kada su oni dvoje zajedno... Uvek sam bio bezobrazan i uvek ću biti bezobrazan, pogotovo sad. Ne zna se, pa naravno, svoja lična frustracija ćeš lečiti vjerovatno na meni. Nije frustracija, je to kad ti mama išla u Crnu Goru. Dejan, kao što sam juče. Pozdrav za Mariju u baru. Pozdrav za Mariju koja odešla u bar, pa si je ti zvala da dođe kući kad si zvala policiju zbog Ćaleta. Aj, eto, vidiš kako mi spominje majku i kako spominje Barija Ludiran, nešto. To je, ja ću to prepisati tvoje nemoći i slabosti s obzirom da si povređen muškarac. Porodice. Pa ti ja neću stajati na muku da pozdravim tvoju majku. Nemam ja muku nikakvu, živa bila pa videla. Tvoju majku njenog nema. Je bača i tvoje... I tvoje... Sve glumim. Tvoje frustracije još tvoje. Od detinjstva, neću ti se znaš spuštati. Kako se zove onaj čovjek u baru da mu spominjem ime, saznali smo sve. Neću se spuštati na taj nivo, svi zna
kanalu koja je moja majka, to je svima presmešno. To ću prepisati njegovoj nemoći, slabosti. On više nije muškarac, on je povređen muškarac i iz te tvoje povrede svakakve reči mogu da izlaze. Jer očigledno ćeš i na Dalili da se življavaš i da govoriš sve i svašta. I da je vređaš, tako da se oni meni zajedno nikako ne dopadaju. Ne zna se ko je veće zlo od njih dvoje kad su zajedno u vezi. Dalila kada je samo ona i nasmejana i druželjubiva i... Kako da se izrazim sada? Ne mogu majku kad mi neko spomene. Komunikativnija, ljubaznija. Komunikativna, ljubaznija i treba da se oslobodi ovog malog džubreta pošto je ovoliko bezobrazan. Znači oni kad su u odnosu ne zna se ko je zlobniji, ko će više da povredi čoveka, da eto vidiš sada zna apsolutno celu situaciju i zna moju situaciju kod kuće sa roditeljima i on spomenje bar da se moja mama s nekim tamo... Znači, kada je išla šta ja da radim ili išla pre dve godine na leto. To su njegove lične frustracije, neka priča ono o svojoj mami Biljani i Mungosu i o njegovom tati, tako da ja porodicu... Ima jedan Mungos i ovde. Ja porodicu neću mešati u sve ovo. Porodice su van toga, ja ću se izdići iz situacije, iako svi znaju da sam ja slaba na roditelje i na dete, neće moći jedan dejan da me isprovocira. Nisu mogla ni mnogo jače njuške u prethodnoj sezoni, nego sam sve izdržala dostojanstveno i izašla iz zadruge 4, treće plasirana, a mislila sam da neću ostati ni dan, ali sam se borila. Tako da, to je odraz njegove slabosti, to ću prepisati tome. Okej, hajde da vidimo i sledeći videoklip. Tiše!